Dobro jutro, naravno, vama i vašim gledalcima iz Njujorka. Pa ono što jeste, nama predstoji borba, to je gotovo sigurno. Naša delegacija je juče došla u Njujork, od danas nas bukvalno očekuje ta diplomatska ofanziva. Dakle, ono što je u fokusu ovde na generalnoj sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, to su upravo te dve teme. Dakle, to je taj šestomesečni izveštaj UNMIK-a o stanju na Kosovu i Metohiji. Dakle, on će biti predložen, dakle, danas, odnosno predstavljen na Generalnoj skupštini, gde će i naša delegacija prisustovati. I ono što jeste važno, da je i predsednik Srbije ovde, mislim da je važno da pokaže u stvari da nam je i tekako stalo do ove teme, i ne samo do ove teme, nego i zbog predloga nacrta o genocidu u Srebrenici. Dakle, to je ono što je zaista nas očekuje, gde će države članice da se izjasne 2. maja. Dakle, do 2. maja nas očekuje bukvalno jedna jaka, iskrena, da diplomatska ofaziva sa argumentima, sa činjenicama, sa istinom. Dakle, to nas očekuje. Mislim da je to važno. Mi smo za mir, mi smo za saradnju, mi smo za kompromis. Bezbroj puta smo to pokazali i dalje to govorimo o tome. A s druge strane, mi nismo ispoštovani ni delić onoga koliko smo mi u stvari uradili i nekako pravili te kompromise na mnoge teme. Ali s druge strane, kad se vratimo na ono što su oni potpisali, što su obećali i što do dan danas nisu uradili. Dakle, ono što jeste, upravo govorimo o ovom izveštaju. Dakle, i generalni sekretar Ujedinjenih nacija takođe. Dakle, i on je izrazio zabrinutost zbog širenja tenzija između Beograda i Prištine, gde je rekao da nema ni pomaka ka uspostavljanju zajednica srpskih opština. Takođe, velika zabrinutost koju je spomenuo, to je primjena nove te rezolucije o tom platnom prometu, te jedne nove regulative. Dakle, gde je direktno rekao da su ekonomska i socijalna prava Srba ugrožena time. Dakle, vrlo su jasne stvari ovde. Ono što jeste, što se tiče tog nacrta predloga o Srebrenici, dakle, ono što jeste važno reći da smo oformili taj štab koji će 24 sata da upravo radi na ovu temu. Dakle, ono što smo u tri stavke, čini mi se, možda i najvažnije u ovom slučaju, a to je na način u stvari, i to za razočarenje i zabrinutost načinom na koji se govori o ovakvoj osetljivoj temi. Dakle, to je prvenstveno to. S druge strane, takođe, ova rezolucija, eto, ne daj Bože, ali donosi nove promene u regionu, odnose u regionu. Dakle, i to je i takođe važna činjenica. Činjenica je u ovom slučaju kome u ovom trenutku odgovara ovakva rezolucija. Šta je pozadina cele ove priče? E, to je ono što možda sve nas boli. I zašto se vraćamo posle toliko vremena ponovo na to? Zašto se samo nama prepisuje da smo u tom nesrećnom ratu koji je bio jedan od najprljavijih u prošlom veku? Zašto se samo nama prepisuje da smo mi jedini krivci? Dakle, to je veliki problem. Ono što je meni, opet negde s druge strane sam optimista, a to je što vidim tu spremnost naše delegacije da izađe argumentovano sa činjenicama o celoj ovoj priči. I mislim da smo na dobrom putu. Ono što zaista nas očekuje, bez obzira na sve, znamo kako, koje ona mišljenje imaju o celoj toj priči, ali nama ostaje ta velika borba i nada da možemo neke stvari do kraja da promenimo. To je ovo što je pomenuo, izuzetno jaka diplomatska borba u ovom trenutku, jer je ona sada u suštini najvažnija. Evo, kažu da predsednik Srbije Aleksandar Vučić predstavit će, dakle, Srbije na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, na kojih će biti predstavljen redovni šestomesečni izveštaj generalnog sekretara Ujedinjenih nacija Antonija Guteraša u radu UNMIK-a. On će tokom boravka u Njujorku obaviti niz konsultacija sa predstavnicima zemalja članica Ujedinjenih nacija kako bi objasnio poziciju Srbije u vezi sa najavljenom rezolucijom o genocidu u Srebrenici.
Predsednik Vučić je u oči puta u Njujork izjavio da je posebno zabrinut zbog te rezolucije, jer zna šta to znači i kako bi ona poremetila odnose u regionu i najavio da će Srbija se suprotstavljati usvajanju rezolucije svom svojom snagom. Također rekao da hoće silom da nas ponize, ali nećemo ići pognute glave, nastavit ćemo da se borimo za Srbiju, za naš narod i za život i budućnost naše dece, poručio Aleksandar Vučić iz Njujorka, gde će se danas, dakle, obratiti Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Mi smo, Dene, a i ti zajedno, naravno sa svima nama, ispratio svaku sednicu do sada i obraćanje Aleksandra Vučića kao predsjednika Srbije, gde je na istim način, istim narativom, istim tonom govorio i svom narodu i onima od koga, uslovno rečeno, taj narod i zavisi od tih međunarodnih sila. Mnogo puta se postavilo sada pitanje tih duplih aršina, postavilo se pitanje šta je prošlost, da nije prošlost agresija na Srbiju, to jest to jeste prošlost, ali nije prošlost Srebrenica. Toliko je pitanje, toliko je prosto već postalo očigledno da postoje neka određena pravila za Srbiju samo zato što su njihovi planovi nešto drugačiji. Da li postoje neki komentari, da li pišu, da li je moguće da se to dogodi pred očima sviju nas, a da vidimo da prosto tu nešto ne štima i da vidimo da je to samo neka politika koja je sa idejom da se nametne i da bude takva bez ikakvog obrazloženja, bez logike, bez zakona i prirode i svega ostalog? Pa ono što je moj neki utisak, mislim, evo, u američkim medijima nema priče o tome. Zašto nema priče o tome? Interesantno je da zašto... Naravno, vrlo je jasno, zato što ne žele da se to da bude aktuelno ponovo kao tema. Dakle, zašto se to prećutkuje? Zašto to nije tema da američki mediji komentarišu i pišu o tome? E, to je sad potpuno druga priča. Zašto se ovo radi? Mislim da je ovo duboko onako uvlačenje politike u celu ovu priču. I to je ono, to je najveći problem u stvari. Opet kažem, koja je pozadina cele ove priče? Zašto vraćanje u prošlost na ovakav način? Zašto stvaranje opet takvih tenzija i opet nekih podela u regionu? Mnogi kažu da je razlog tome što nije uspelo da se realizuje ono što je zamišljeno, ta nezavisnost Kosova kao takva, da je to projekat, da je to dete Amerike, da je to nešto što sad taj Vučić, kako kažu, je napravio neke probleme za koje nisu očekivali. Trebali smo da budemo pognute glave, trebali smo da prihvatamo sve što je rečeno. Međutim, sa nekim činjenicama kada smo izašli, onda se tu desio problem. I sada po svaku cenu se pokušava da se nametne Srbiji nešto što možda i nije njen teret. To kažu razni analitičari, razni stručnjaci, to čak i ne naši, nego čak i pojedini evropski strani za koji kažu pa ovo ne izgleda, svi imaju svoje Kosovo. Kako bi ovo sve izgledalo i kakav domino efekat može izazvati u slučaju da se ovako nešto i proglasi? Šta onda? Koji je potez koji bi Srbija trebala da potegne da bi sada se revanširala za to? Ej, Katarina, ovo je tema koja nas sve boli. Mislim da nas sve ovo boli i mi svi znamo šta je pozadina i zašto je to tako i zašto se radi na takav način. Ali ono što jeste, opet kažem, bez obzira na sve to, negde sam optimista u tom smislu što je moguće ljudima koji dalje veruju nekim stvarima i nekim događajima i nekim pričama, da je moguće nekim ljudima i nekim predstavnicima baš u Ujedinjenim nacijama otvoriti oči. Ja vidim to svetlo na kraju tunela, bez obzira što u ovom trenutku i to i zvaničnici Srbije govore, da nije lako, da je teško, da smo u poziciji koja nas zaista gura u nešto što je jako teško objasniti i nekako nastaviti borbu na civilizovan, iskren, ako hoćete način. Dakle, to je veliki problem. Stavlja nas u poziciju, vraća nas unazad mnogo koraka, nažalost, ali ono što jeste, opet mislim, da ako izađemo sa najiskrenije, ponovo, po ko zna koji put, ali to ćemo uraditi i ovog puta. Dakle, ja verujem u to da je moguće da neke stvari i da se neki ljudi
koji odlučuju o cijeloj ovoj priči zaista do zovu pameti. Dakle, i zaista se kaže šta je istina, Dene, šta ne. Dene, znaš kako kažu, ne treba se do zovu pameti, nego da se do zovu nekog novog plana, pošto sve se radi planski. Ovde nema ni logike, ni pameti, niti bilo, niko nije ovde slučajno nešto uradio. Zaista već ovo dugi niz godina tvrde, opet kažem, oni koji se bave politikom na ovom višem nivou, da to apsolutno ništa nije slučajno i da to uopšte nema veze ni sa zdravom pameti, ni sa logikom, nego sa planovima koji su planirani da se dogode, da se realizuju. E pa sada, ukoliko je nešto stalo na put, onda samo treba promeniti taktiku, ali cilj je manje više uvek isti. E to je ono što trenutno naša delegacija iz Njujorka poručuje, da Srbija neće ići pognute glave, iako je to nešto što je bilo u tom planu da se dogodi, da se prepusti i da prihvati sve što joj se nameće, što je rečeno, samo zarad toga da bi neko realizovao nešto što je nekada davno započeo. E sada postavlja se pitanje koliko je snage za to potrebno, izboriti se za tako nešto. Ali mi smo navikli, mi smo u ovoj borbi već posljednjih 20 godina. Dakle, ovo je, bez obzira, ja uvek kažem, kogod da je predsjednik Srbije u ovom trenutku, u ovom trenutku je Vučić, ali kogod da je, to je bukvalno isti scenario, ista priča, isto potpuno identične stvari koje nam rade godinama. Dakle, nije ništa ko vlada Srbijom i tako dalje. Dakle, potpuno je nebitno u ovom trenutku. Ono što jeste, dobro, opet kažem... Dobro, bitno je, Dejane, za toliko je bitno, zato što deo naše opozicije tvrdi da ovo treba da se dogodi. Oni su odlazili u Brisel i tražili da se ovakve stvari dogode. Dakle, samo je zavisno od toga ko je na toj poziciji, da li bi se to desilo pre ili kasnije, ali je... To je priča i ta opozicija kad je bila na vlasti pa ništa nije uradila. Dakle, to je priča koja nam se servira. Tako je. Koje nam se servira godinama i svi to mi vrlo dobro znamo i to oni svi dobro znaju. Tako da nije to ništa novo, niti je neka tajna. Dakle, niko to do kraja nije mogao da neke stvari zaista reši. Dakle, to je veliki problem, kogod. Evo, Dene, pošto verujem da ti možda i nemaš baš sve naše medije u mogućnosti da pročitaš osim onih naslovnih strana, šta je ono što se piše. Danas upravo pišu na ovu temu Informer da je najveći stručnjak za holokaust, profesor univerziteta u Jerusalimu, je Jehuda Bauer. Smatra se u stručnim krugovima najvećim svjetskim autoritetom za pitanja holokausta i genocida. On tvrdi, u Srebrenici nije bilo genocida. To je bilo masovno ubistvo pripadnika jedne grupe od strane pripadnika druge grupe, ali Srebrenica se ne može smatrati tipskim slučajem genocida. I sve ono što svi oni najpozvaniji da o tome govore, oni su potpuno nevažni i nebitni, zato što to ne spada u one planove o kojim smo malo pregovorili. Upravo to, da nastavljaju poziciju koja je mnogo teška za nas, zaista, i to je ono što ja vidim zaista i nekako tu borbu našu, bez obzira na sve, mi ne odustajemo. Mi ne odustajemo da svetu pokažemo po ko zna koji put, evo to ćemo uraditi i danas, posebno ovom izveštaju koje je mnogo važan za sve nas. I važno nam je i kako taj generalni sekretar reaguje na to. I vrlo je otvoreno izjavio neke stvari koje su vrlo jasne. Dakle, ono što opet kažem, Srbija je spremna za dogovor, Srbija je spremna za kompromis. Pokazala je to nekoliko puta, više puta, naravno, kroz posljednjih par godina, da je spremna za dogovor. A s druge strane, mi ne dobijemo identično to što ta Priština obećava da će uraditi. A onda se ta isti zapad... Ali za to ne postoje ni sankcije, ne postoje ni pravila, ne postoje nikakvi zakoni za to što je neko, ne samo rekao, nego potpisao. Evo, navršilo se 11 godina od potpisivanja obavezujućeg, dakle, potpisa za formiranje zajednice srpskih opština. Vidimo da od toga nema ni reči, da će to ostalo mrtvo slovo na papiru i prosto za to nikom ništa. Ali ja sam skoro čula, verovatno to postoji od ranije, nisam sad ni sigurna ko je tačno rekao, ali ja sam oduševljena tom izrekom, to jest tako najavom. Kaže da na Balkanu postoji izvesna opasnost da će izbiti mir. I mene je to nekako fasciniralo, jer valjda mi ovako, možda da kažem, te neke mlađe generacije
u koje i sebe negde ubrajam kada govorimo o prosto situaciji u Kosovu koja traje jako, jako dugo, to zaista deluje potpuno onako u našem žanru, u našem poslu umetnosti, filmski, scenski, potpuno nešto onako nerealno, komično, apsurdno, i zaista mi se jako dopalo. Zamisli da neko danas tako nešto izgovara, ali koliko je to zapravo tačno? Ali koliko je tačno u metu? Dakle, to je neverovatno. Koliko je zaista... Postoji opasnost da može da izbije mir. Ali Srž, ali opet kažem... Mi smo narod koji, posebno za nas ljude koji smo u dijaspori, koji nismo sa nama, nismo sa narodom koji je naš, i nekako smo daleko od otačbine i tako dalje. I mi to posebno onako, opet kažem, koliko smo mentalno jak narod, to je gotovo nevjerovatno. I mi opet, bez obzira na sve što prolazimo i na sve što smo prolazili i na sve što toliko je sve jasno šta nam se dešava i šta pokušavaju da nam urade i da nam prepisuju i tako dalje. Ali mi opet imamo taj obrambeni zid, a to je naš humor. To je naš humor gde mi sve preokrenemo na to, i veruj mi, Katarina, mislim da nas to i održava. Mislim, Dene, evo sad na godišnicu, smo kao narod, na godišnicu bombardovanja, evo, ne postoji, svake godine, čini mi se, ali tad se najviše podsjetimo. Ta društvene mreže onako budu u ekspanziji svih tih snimaka. Kako je izgledalo to bombardovanje? Naravno, kad nekome kažete bombardovanje, jedna strašna slika, jedna strašna svat. Međutim, u tih nekoliko dana, upravo tim društvenim mrežama prođe onako slika kako je jedan narod video to bombardovanje. One silni koncerti, pod sirenama, pokazuju srednjim prstom šta misle o svemu tome, Billu Clintonu i svima, i to, zaista nešto nerealno. Svaki put kada su pokušali da uteraju strah u kosti ovom narodu, taj narod je bio samo luđi, jači i više se držao, i tad smo bili najjedinstveniji. Da li su ove situacije kada se to jedinstvo budi, kada danas imamo sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, kada se govori o Srebrenici, kada se govori o tome, da li je ovo trenutak kada se budi to jedinstvo među svima nama? Pa, mislim da je to potpuno logično. Mislim da je potpuno logično i da smo u ovakvim situacijama, bez obzira na naše unutrašnje podele i za koga vi mislite da bi bolji bio da vlada zemljom i tako dalje, potpuno je nebitno u ovom trenutku. U ovom trenutku se sve te stvari ostavljaju i guraju po strane, i ono što jeste važno je da se Srbija izbori na najbolji mogući način, a to je istinom. Dakle, istina na našoj strani, i to svi mi dobro znamo, taj zapad i tekako to dobro zna. To i tekako dobro zna zašto se prećutkuje na takav način. Opet kažem, šta je pozadina svega toga, i to negde naslućujemo, ali s druge strane, opet kažem, kao narod opstajemo baš zbog toga. Ja sam ovde objašnjavao ljudima upravo i nosio literaturu bombardovanje moje zemlje, ovde prevedene na engleski, ja sam to Amerikancima donosio iz Srbije. I govorio o tim događajima i pričao sa ljudima kako je Beograd izgledao, jer sam ja u tom Beogradu proveo celo bombardovanje. Dakle, kako smo mi kao narod, ne samo ujedinjeni bili, nego smo na najbolji mogući način se branili time, a time što smo izašli na ulice i mostove i pokazali im snagu i jedinstvo, i opet kažem, taj patriotizam i tu ljubav. Drugačije verovatno ne bismo ni opstali. Dene, hvala najlepše.